poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Tamara Stojmirov i bit ću vaš domaćin sve do podneva. Veoma interesantne teme danas, interesantni gosti, tako da ja ne bih previše dužila na samom početku. Jedino što bih voljela, to je da vam pročitam najviše dnevne temperature za danas u većim gradovima Srbije. U Subotici danas 1 stepen, Novi Sad minus 1, Beograd 0, Kragovec minus 1, Loznica 0, Užice minus 2, Niš 0, Negotin minus 3, Sjenica minus 2, Vranje minus 1, Priština minus 1. Dakle, najhladnije danas u Negotinu, gdje će maksimalna dnevna temperatura biti minus 3 stepena. Utorak pretežno oblačno i toplije, mestimično sa kišom, koja će se ujutru i pre podne na severu u pojedinim kotlinama, posle podne uveče i u noći u Timočkoj krajini, lokalno lediti na tlu, u sredu dalje toplo, mestimično sa kišom, na planinama sa snegom. Eto, bez podataka o vremenu nekako ne treba počinjati jutro, ali isto tako ne treba počinjati i bez kvalitetnih sagovornika, bar kada je moj posao u pitanju. Meni su se pridružile dve drage dame koje će najaviti jedan fantastičan događaj koji već uveliko traje, ali sutra to neko, da tako kažemo, zvanično finale, možda najvažniji dan u čitavoj manifestaciji koja se zove Festival venčanja Anabela. Tim povodom danas sa mnom Mirjana Stevanovski, vlasnica Anabela Venčanica, i Tanja Ivanovski, vlasnica svećare Nađin Kutak. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Hvala što ste došle. I evo, ja bih na samom početku volila da kažemo nešto o samom festivalu. Ja sam rekla da je sutra to neko finale, možemo li tako da ga nazovemo? Upravo tako. Veliko nam je zadovoljstvo da pozovemo vas i vaše, naravno, drage gledalce, da budu gostine na 12. festivalu Venčanja Anabela. Festival je zamišljen kao jedno interaktivno druženje između stručnih konsultanata, vlasnika firme, generalnih menadžera i stručnika vezano za organizaciju, kompletan proces organizacije Venčanja sa jedne strane i naših dragih mladenaca. Dakle, kroz sjaset razgovora, svakako praktičnih primera, radionica, pokušat ćemo da zaista olakšamo taj proces organizacije venčanja. Obzirom da znamo da dan venčanja je svakako jedan od najljepših dana mladog bračnog para, tako da u svakom slučaju koliko možemo da taj stres i tu nervozu koja se javlja na početku ublažimo, mi smo to da taj ured. Da, jedan od najlepših, ali možda i najkomplikovanijih dana ukoliko oko sebe nemamo prave ljudi i pravi tim stručnjaka, zar ne? Upravo to. Na ovaj način, samim tim što ova organizacija ovog festivala, razlika u odnosu na sajmove. Na sajmovima mladenci dođu, imaju pravo da nešto vide, da nešto pitaju, pogledaju. Mi smo smislili malo drugačiji koncept. Znači, osmislili smo ovaj festival kao nešto gde ćemo moći da se približimo mladencima. Uz neki kratak program kojima ćemo se predstaviti, znači nas 9 učesnika, osmislili smo da mladenci imaju tu neku interakciju sa nama, da mogu da vide, da mogu da nas pitaju, da mogu da vide šta pravimo, šta radimo. Znači, svako od nas će imati svoj štand sa svojim izložbenim prostorom, ali i kroz kratku priču, kroz kratku demonstraciju pokazati i ukazati mladencima na neke tajne. Volimo da kažemo, to je ono što se malim slovima piše u ugovorima. Jako je bitno pokazati i reći mladencima na šta da obrate pažnju. Jer u ovom čudnom svetu danas, da kažem, mnogo je prevaranata i mnogo je firmi koje se preko noći pojave, nestanu za 2 meseca. Ovo je sklop ljudi koji traju godinama. Znači, nijedna firma nije mlađa od 10 godina. Znači, smemo li da navedemo učesnike? Znači, jedan od generalnih vaš sponzora i jedan od učesnika, svakako Golden Rose i firma Daniela Komerc, šminka, frizura i kompletan spa proces za jednu mladu, kao i za mladoženju. Anabela Venčanice, firma koja se godinama bavi najkvalitetnijim venčanicama, Zlatara Panić, cvećara Nađin Kutak, torte, anči, kolači, Central Events kao specijalni efekti na venčanju, Mont Plan kao organizacija celokupnog venčanja, znači sve ono što vam treba, kompletna priprema oko jednog kvalitetnog događaja. Zatim imamo, koga smo preskočili, foto-video studio Disneyland, znači na čelu sa Sašom, znači kvalitetna fotografija. I naravno naš domaćin i stadion, znači stadion hall, stadion event center, znači sa svim tim njihovim prostranim salama koji mogu da prime od 150 pa do 700-800 ljudi. Znači, centralno dešavanje u stadionu, u stadion holu, utorak 16. u 18 časova. Voleli bi da nam se mladi prijave, hoćete reći. Zbog organizacije kompletnog događaja je jako potrebno da se jave devojke na
mail festivala, kod mene. Kažem festivalvencanja@gmail.com ili na brojeve telefona 063-110-9058. Potrudit ćemo se da zaista napravimo jedan svojevrstan program. Neće biti klasična predavanja, već zaista interaktivna, divna druženja između vlasnika firmi i mladenaca. Neki vid radionica, ako se ne varam, jel? Imaćemo u sklopu našeg programa i radionice. To su radionice cveće, radionice dekoracija prostora. A kao što su spomenuli, naš zajednički prijatelj Golden Rose i Centro Event Studio su napravili jedan svojevrstan performans na kome će na praktičan način pokazati specijalne efekte na venčanju. I eto, svašta nešto smo divno pripremili. Po prvi put imamo i jednu divnu akciju, to je humanitarna akcija. Da. Želimo da pomognemo koliko god je u našoj moći i ovom prilikom svakako pozivamo vaše gledalce i naše drage buduće mladenci i drage goste, poslovne prijatelje, da se priključe u pomoći jednom divnom malom dečaku, Kosta Galin je u pitanju, koji boluje od cerebralne paralize. I prosto na jako skupim terapijama je sad. Trenutno tako da ukoliko možemo da mu pomognemo, bit ćemo veoma srećni zbog toga. Lepo, ali evo, ja bih volila da se vratimo još malo na priču o samom festivalu. Šta je ono što vaše iskustvo kaže kroz sve ove godine uspešno bavljanja vi vašim, Tanja, poslom? Kada je u pitanju, recimo, cveće ili kada su u pitanju venčanice, gde najviše greše mladenci? Pa najveći problem definitivno jeste budžet. Znači, era interneta, Pinteresta, Googla, znači svi imamo jako velike želje. Znači, svi mladenci dođu sa velikim idejama i sa slikama i nekada, da kažem, znaju i da malo predimenzioniraju prostor i mesto. Jako je bitno da poslušaju naše savete. Mi smo tu da njihov dan učinimo savršenim. Znači, poenta svega što radimo je da njihov dan bude savršen, lepši, najbolji. Naravno, uklopit ćemo se u one njihove želje, pomoći ćemo im svojim savjetima koju boju da izaberu, koje cvijeće, šta je tog dana sezonskog, tog meseca. Znači, pomoći ćemo im svojim stručnim savjetima. Ako se oni dovoljno opuste, njihov dan će biti savršen. Ali ako oni imaju neke gardi, neke loše predispozicije prema svima nama, znači ako misle da želite da ih prevarite, što većina ljudi misli, jer kažem, puno je ljudi koji nemaju neku tradiciju i nemaju iza svog imena rad, nego samo neki tuđi marketing. Tako da je bitno da oni znaju da ćemo im pomoći, da smo tu za njih. Mi svakako radimo da bi svoj posao doveli na viši nivo. Zato i trajemo toliko godina. Ali je jako bitno da oni shvate da su u rukama profesionalaca koji žele da taj dan bude savršen. Jer to nije samo naša reklama. To je nešto što će oni preneti svojoj drugarici, svojoj kumi, prijateljici. Uostalom, svi ti gosti koji budu na vašem venčanju vidjet će razliku da ste se potrudili, da ste učinili da taj dan bude savršen. Miren, isto pitanje. Znate kako, venčanici je jedna posebna haljina u životu svake devojke. Još kao male devojčice mi maštamo o tome kako će biti ta venčanica koju ćemo izgovoriti. To je sudbonosno, da. I kada dođe taj dan, obično smo apsolutno neodlučeni. Da li će to biti bela, bež, da li će imati kristale, da li će imati mašnice ili već nešto. E, s tim što zaboravim jedan važan element, to je da smo mi već odrasle devojke i da prosto ponekad mašta i realnost se ne podudaraju. Dobro. Upravo zbog toga želim da naglasim najiskrenijim savjetom da devojke vode računi o tome kakva je novo nastala situacija. Dakle, da li modele u kojem je maštala kao devojčica može devojka da primeni, odnosno da sebi priušti? S tim u vezi želim jedan savjet. Dakle, poslušajte stručne konsultante u salonima venčanica. Oni su upravo tu da pomognu i najiskrenijim savjetom apsolutno da od vas učine pravu princezu. Lepo zvuči zaista, ali postoji li udobna venčanica? Naravno da da. Da. Udobna venčanica je prosto venčanica koju kada obučete vi se osjećate divno u njoj. Bez obzira da li govorimo o princes kroju, o krenolini ili govorimo o jednostavnom kroju haljine. Ali to je haljina koja vas prepozna, u kojoj se vi osjećate divno, bez obzira na to da li ima više metara materijala ili je prosto jednostavno model. Da, za šta se žene danas najčešće odlučuju? Znate kako, ja apsolutno želim da istaknem da naše devojke su devojke sa stilom. Prate modne trendove i zaista nije tako
nije tako teško pronaći model koji je adekvatan. Postoje devojke koje su apsolutno, koje žele da budu prosto moderne, za koje se odluče za jednostavne, sofisticirane modele, a naravno postoje romantične devojke koje se odluče za princeske. Princes, da. Tanja, evo kada smo govorili o festivalu, nekako pozvali smo uglavnom devojke, ali postoje li možda nešto što bi muškarce moglo da zanima ukoliko dođe? Definitivno, definitivno. Mi smo pozvali sve parove i većina mladenaca koja se do sada prijavila dolazi u parovima, jer jako je bitno uključiti i tu drugu stranu. Znači, nećete verovati, ali pri samom odabiru cveća muškarcima je jako bitno kako će to izgledati, tako da imamo vrlo interaktivne sastanke. Šta vole veliku dekoraciju automobila. Ja, da, mora da bude nakićen. Znači, jako je bitno kojim se automobilom voze. Znači, bez obzira što su tu sat vremena. Ali sve više mladenaca stvarno sa velikom radošću učestvuju u planiranju svog venčanja. Jer to je svojevrstan projekat. To je neka kruna njihovog zabavljanja. Puno mladih sada sami finansiraju svoje venčanje i žele na taj način da pokažu mi ćemo raditi to kako treba i pokazuju na taj način neku svoju zrelost. Znači, velika je ponuda, industrija venčanja i sve što se vezuje oko venčanja je sad stvarno bogata, pratimo sve modne svetske trendove i možemo da ispoštujemo sve što god oni požele. Samo je pitanje kakve su njihove želje. Što bi rekla Mirjana, da li pravimo bajku, da li pravimo modernu žurku, da li pravimo tradicionalno venčanje gde ćemo udovoljiti i mami i tati, a samim tim i negde sebi duboko, koliko god bežali od toga što žele mama i tata, ipak su oni tu negde nas stvorili i trebamo da ih i tog dana ispoštujemo pomalo. Tako da mladenci sve više uživaju u pripremama za svoje venčanje. Znači, od same cvetne dekoracije nisu im bitne sad samo burme, samo fotografije, nego stvarno učestvuju u svemu do kraja. Ima naravno i nezainteresovanih, ali mi smo tu da pomognemo svojim savjetima. Tako da zovemo sutra i mladoženje i mlade da dođu jer će videti, mi ćemo im reći, a sve ono što ne kažemo slobodno mogu da nas pitaju. Znači, tu smo, to su vlasnici firmi ili generalni menadžeri koji će se potruditi da im sve to nekako približe. Da pojednostave čitavu priču. Još jednom, evo, za kraj naših razgovora da pomenemo koliko je sati sutra i još jedno mail na koji mogu da se prijave svi. Naravno. Okupljanje gostiju je u 18 časova. Početak programa svečanog dela, program je kompletna manifestacija u 19 časova. Još nešto smo zaboravili da pomenemo, da uz koktel i divno druženje svi naši mladenci će postati dobitnici, u stvari najsrećniji mladenci će dobiti zaista vredne nagrade i eto, potrudili smo se da zaista napravi jednu kompletnu manifestaciju. Ovom prilikom zaista pozivamo da nam se pridruže. Mail festivala festivalvencanja@gmail.com. Ja vam se mnogo zahvaljujem na izdvojenom vremenu i zaista vam želim da sutra festival protekne onako kako je proticao prethodnih dana, zaista u najboljem redu, ali da eto to bude nešto čime ćete i vi biti ponosni, ali pre svega zadovoljni svi oni koji se budu pojavili sutra u stadionu. Smemo li samo još da napomenemo, znači svako od učesnika, znači festivala, svako ko bude došao će dobiti simboličan poklon, a svi mladenci, znači, će ostvariti neke značajne popuste. Znači, sutra je završeno veče festivala i svako od nas se potrudio da, pored posebnih poklona koje ćemo izvlačiti putem svojevrsne tombole, znači, mogu ostvariti značajne popuste samim dolaskom i razgovorom s nama. Tako da mislim da je u njihovom interesu da dođu, da vide, da se čuju sa nama, dobiju korisne savete, jer je jako značajno da im neko iskreno kaže šta ih očekuje. Ja moram da priznam šta sam vas pitala u šminkerici kada smo se sreli. Da li mi slobodne devojke možemo da dođemo i da li imate mladoženje? Tako što rekli da imate sve. Od burmi, cveće se. Ja sam rekla vama i tada i sada kažem, ja sam 100% sigurna da vama nije potrebna ta usluga od nas, ali znači mislim da imamo firmu koja bi mogli to da završi. Da, da, da. Dobro, dobro. Hvala vam što ste odvojili vreme za nas još jednom i želim vam zaista sve najbolje. Hvala. Poštovani gledalci, sledi kratka pauza pa nastavimo dalje. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Naša Balkan televizija vam predstavlja opasne igre.
Te apuesto que no eres capaz de dejar plantada a tu novia en el altar. Još od tinejdžerskih dana Antonija i Kamila igraju se opasnih igara držeći se pravila sve je dozvoljeno sem zaljubljivanja. Puedo creer que tú hijo echa a perder el negocio de mi vida. Zadovoljstvo i adrenalin postaju smisao njihovog života satkanog od mračnih strasti i opasnih osvajanja. Bez moralnih prepreka oni pretvaraju svoj život u ruski rulet. Así de fácil. Premijerno, radnim danima u 20 časova i repriznim terminima u 05 i 13 časova. Opasne igre. Perro amor. Por Telemundo. Si te enamoras, pierdes. Da, veselo u našem studiju, pozitivna atmosfera, pozitivna energija i je vreme da vam predstavim mog drugog, odnosno trećeg gosta za ovo jutro. Pitanje je gospodin David Kovačević, avanturistički vodič i profesionalni sportista. Na moje veliko zadovoljstvo, a verujte i na vaše, obzirom na to da sledi zaista jedna kvalitetna priča koja se pre svega bavi zdravim životom, sportom, ali i nekim drugim stvarima o kojima ćete čuti od Davida upravo. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste? Evo, super smo. Danas je hladan dan. Onako, zimski, lep, konačno došao. A volite, da, vi volite zimu. Mi volimo zimu. Negdje sam čula sada u Šminkernici da je danas neki depresivni ponedeljak. Sad za sportiste to važi. Imamo te depresivne dane, vreme utiče negativno. Pa za prave sportiste nema depresivnih dana. A ovaj sport kojim se mi bavimo, planinarstvo najviše i tako, mi volimo da trčimo po hladnom danu kad je sneg i tako dalje. Mi se radujemo kad je takav dan. Znači, tako da za nas ta depresija ne postoji. A postoji depresija negde u leto? Pa u leto... Kada nema snega i nema trčkaranja? Obično smo mi leti u snegu. Tako da smo mi uvijek u snegu. Preko 3000 metara gore uvijek sneg. Da. Davide, možemo na samom početku da se na neki način predstavite našim gledalcima za one koji možda ne znaju. Mi smo napomenuli priču o planinarenju, ali da im nekako približimo priču pre nego što pređemo na glavnu stvar. Pa je ovako. Ja sam prvenstveno profesor fizičke kulture. Inače, završio sam kurseve za vodiče, planinarske vodiče u Planinarskom savjetu Srbije, operativni trener planinarstva i bavim se s tim jedno 20. godina. Organizujem razne putovanja avanturističkog karaktera, planinarske, rafting ture, kanjoninzi i tako dalje. O tome ću malo kasnije da pričamo, šta je to i tako dalje. Tako da, jednom reču avanturista, to može da bude tako. Može da se svede pod avanturista. Avanturist, klub avanturističkih sportova vodimo. Avanturistički sportovi su svi oni sportovi koji su, recimo, outdoor sportovi, gde se nalazimo u prirodi i tako dalje. I imamo jednostavno nekakve situacije koje su nesvakidašnje. Kao na primjer? Pa, kao na primjer razni susretanje sa strahovima, sa nekim prevazilaženjima samog sebe i tako dalje u tim sportovima. Pretpostavljam da je tu, osim fizičke pripreme, mnogo jaki taj psihički moment, karakter i sve ostalo. Da li to može da se navežba? Kao što možemo da, ne znam, svoje telo nekako dovedemo do savršenstva. Da li možemo um? Pa može, naravno, ali to ide godinama. Što se duže u planini, što se duže u tim nekim, da kažemo, savlađivanjima elementarnih strahova i tih nekih problema, čovjek postane čvršći karakterno i jednostavno ojače. To je normalno. Evo, možemo da pokažemo našim gledalcima šta sada vidimo? Da prepoznajete ove delove? Pa to je neka bela planina. Da kažemo da je to Mont Blanc. Da kažemo da ste u pravu. Da, da. Dobro, kad je ovo bilo? Ovo je bilo pre 2 godine. Vodili smo ekspediciju na najviši vrh zapadne Evrope, Mont Blanc. I imali smo baš lep sneg. Evo vidite, tu je kamp.
Tu smo kampovali kod jednog doma, 3100 metara, i odatle smo išli ka najvišem vrhu Zapadne Evrope. Ovde vidite kako držimo sastanak pred ovaj glavni završni uspon. Dogovaramo se kako ćemo taktički da penjemo Mont Blanc i bilo je veoma lepo vreme. Vidite, kreće se noću, krenuli smo negde oko 12 noću, celu noć se planinari, pa negde do 9 sati uveče sledeći dan. Je li to interesantnije noću ili adrenalin možda? Nema tu adrenalina, nema. Tu je jednostavno tihovanje, svako sa sobom, onako priča sa sobom, tišina, polako se hoda. I krećemo da bi stigli da pređemo tu distancu koja jeste toliko dugačka, a i zbog problema, zbog lavina, zbog nekih principa kako se prelaze ti kuloari smrti na Mont Blancu i tako dalje. Kako se danas, Davide, generalno neko odlučuje da se bavi planinarenjem? To nije toliko često, da budemo iskreni. Nema mnogo ljudi u Srbiji. Ako uporedimo sa ostalim sportovima, nećete se ljutiti, što tako kažemo, ali to kažu statistike. Pa, po meni, ja mislim da sada više ima planinara nego ostalih sportista. Stvarno? Pa da. Sad su počeli preko Facebooka i ostalih ovako... Pa dobro, to me raduje. ...mreža i tako dalje. Jednostavno se ljudi upoznaju sa tim sportom i počinju da idu u prirodu. Tako da, to je sad mač sa dve oštrice. Dobro. Neko hoće da krene onako jednostavno odmah u te neke avanture. Lepe su slike, lepe su fotografije sa tih nekih vrhova. Međutim, treba čovjek da se pripremi za to, treba da se edukuje gde u stvari ide. Pa tako da imamo neke razlike u tom planinarskom sportu, gde imamo planinarstvo, visokogorstvo, alpinizam i... da kažemo, ljudi koji idu po brdima, da kažemo. Dobro. I to su sve različite grane. Hoćemo da objasnimo svaku posebno. Može, naravno. Obično kad nekoga predstavlja, kaže alpinista. Dobro. Hođemo u emisiju, kaže alpinista. Za malo alpinista. Ja tako da vas predstavim. Da, zato sam ja namjerno rekao avanturista. Nisam alpinista, alpinisti su, da kažemo, askete. A oni su jednostavno najekstremniji oblik planinarstva. Dobro. Visokogorstvo je... malo blizu je tome, ali nema veze s tim. Međutim, najveći problem u tom sportu jeste ljudi koji prelaze iz lakših izleta i tako dalje, nekih manjih planina, prelaze u visoke postepeno. E, to je sad sasvim druga dimenzija. Jer ne postoji jasna granica između visokogorstva i planinarstva. To se prepliče, jednostavno se prepliče i ljudi koji kreću sa lakših tura odjednom se susreću sa nekim ozbiljnim problemima. I to je sad zahteva neke kurseve da se završe, obuke, pripremo i tako, više neko stanje. A nismo odgovorili na pitanje kako uopšte neko dolazi do te ideje da se bavi, da kažemo tako, ovim avanturističkim sportovima. Evo, ajmo na vašem primjeru da objasnimo. Zašto niste postali fudbaler? Pa, jednostavno, imam dve leve noge. Dobro. Ne, šutiram dobro. Volim prirodu. Neko istinski planinari vole prirodu. Znači, ljubav prema prirodi, to je. Ljubav prema prirodi, a neki iz ljubavi prema sebi i selfiranju savremenom. Pa, jednostavno, vole te fotografije da prave sa raznih mesta, pa tako i sa nekih planinarskih vrhova i nekih avantura. I to je jednostavno, ljudi se... Je li moguće da se ljudi zbog fotografije, recimo, odluče da odu na jedan tako interesantan vrh, da ga nazovemo? Pa ima dosta ljudi koje kad se vratimo kući, njihove slike su brzo postavljene na jednostavno... To je prvo što uradi. To im je prvo, jednostavno razne su te pobude. Ali kažem, neki vole planinarenje, neki vole sebe, neki vole jednostavno... Tako, znači, jednostavno raznih pobuda ima. Dobro, u svakom slučaju najvažnije je da je to... u pitanju jedna zdrava odluka, iz kojih god pobuda da je odlučio. Na kraju je zdrava. Na kraju je zdrava, da, može i tako da se kaže. Kakvu opremu koristite? I sad, postoji li nešto što se svodi pod profesionalnu opremu, nešto, da li ima tu uopšte poluprofesionalne ili ne? Pa postoji. Svaka oprema je veoma bitna i veoma je bitna dobra oprema. Evo, ove godine na Mont Blancu je čak doneli su
neku varijantu zakona da mora propisana određena oprema da se ima, jer dolazi dosta, da kažemo, tih ljudi koji se penju na planine i podcenjuju planine bez adekvatne opreme i dolazi do stradanja. Nemaju, recimo, osnovne, da kažemo, užad, nemaju osnovne stvari za spašavanje i tako dalje. Tako da postoji određena oprema, veoma je bitna kvalitetna oprema, jer svaka kvalitetna oprema čuva glavu u tim surovim uslovima. Kada je lepo vreme, mi nemamo problema, a tamo na planini se za bukvalno pola sata promeni sve i ko nema dobru opremu, ima probleme. I sad žrtvuje vrh, izdvojio je svoj godišnji odmor, izdvojio novac veliki i tako dalje, a nije izdvojio dobre rukavice. Jednostavno dobio promrzlinu na rukama i mora se vratiti. Ili ja ga vratim sa akcije i tako dalje. Sad, znam da vas ovo često pitaju, ali prosto je zanimljivo, pa i mene zanima. Je li bilo tih nepredviđenih situacija u kojima niste znali šta ćete? Da vam se zadesila neka vremenska nepogoda ili nešto potpuno treće, ali da ste onako ostali zatečeni, pa da, eto, i dan danas kad sednete u nekom društvu, prepričavate to kao neku dobru anegdotu. Pa to nešto da vam kažem, to samo ja znam. Dobro, razumem. Kroz koje muke prolazim i tako dalje, jednostavno. Ima, tu uvijek mi gledamo kakve su nam okolnosti, kakva je prognoza vremena i pokušavamo da idemo po najboljim idealnim uslovima. Ukoliko vidimo da je faktor rizika preko 50 i tako da postoji, jednostavno, da mi imamo puno pravo i treba da otkažemo akciju, jer planina nigde neće otići, tu je sljedeći dan koji je lepši i nećemo da rizikujemo neke živote i tako dalje. Znači, u principu mi uvijek gledamo da je bezbednost na prvom nivou, a ostalo sve kako nam dozvoli planina, jer samo uspon na planinu je prilagođavanje. Mi se prilagođavamo uslovima vremenskim i tako dalje. Naravno, uvijek tu bude nekih raznih problema, nekad se desi neki propust, neki drugi ti naprije problem i tako dalje. Ali, uglavnom, ja nisam imao nikad, recimo, nekih većih problema. Bude tu nekad loše vreme, pa malo sačekaš, nešto sačekaš i tako dalje. Evo, ja gledam snimak pre otprilike tačno godinu, otprilike godinu dana. Tako je. Nešto malo manje možda vremena prošlo. Gde je ovo? Pa ovdje sam ja dao tri snimka sa najviših vrhova. Vidjeli ste malo prije najviši vrh zapadne Evrope. Ovo je najviši vrh Balkana, Musala, Borovec. Tu je veoma lepa, to je recimo jedna početnička zimska tura za planinare koji hoće da osete sneg, gdje nema nekih opasnosti velikih i svako ko želi da se oproba u nekom tom snežnom hodanju i tako dalje, jednostavno preporučujemo tu Musalu koja je veoma lepa, dva dana. Akcija traje. Tad lajci koji možda ne vole sneg kažu pa šta je tu dobro, njima je non stop hladno, non stop su mokri. To zapravo nije tako, jel? Pa jeste, tako je. Veoma je to čudno. Planinari su čudni ljudi. Niko ne zna, oni plaćaju da se muče i jednostavno tako dalje. Idu kroz mokar sneg, kroz neke vetrove i tako dalje. To samo jednostavno, to je večito pitanje zbog čega to se radi. Pa zašto plaćate da biste se mučili? Jel imate odgovor na to pitanje? Pa, pravo da vam kažem, ja sam malo izbjegao to plaćanje, ja sam vodič, pa ne plaćam. A plaćali ste nekada? Nekada ste plaćali. Da, da. Tako da nemam odgovor na to. Ono čuveno pitanje je zato što je tu vrh i tako dalje, ili zato što volim i tako da jednostavno to je neka vrsta asketizma, nešto. Pa dobro, to nekada može biti dobar odgovor, radim nešto zato što volim, u stvari to je i najbolji odgovor koji postoji. Kako se vi konkretno pripremate za neku od avantura? Jel postoji neka posebna priprema? Postoji, sve zavisi na koju avanturu idemo. Recimo, ako idemo na te visoke planine i tako dalje, mi jedan određen period imamo opšti trening i specifični trening. Opšti trening svako može da radi, jednostavno to su trčanja, iskoraci u teretani, neke vežbe u teretani, napolju i tako dalje. A specifični trening su recimo 2, 3, 4 obavezna odlaska na neke avanture manjih planina. To su obično dole Prokletije, Durmitor, što je nama blizu i tako dalje. Recimo Slovenija, gore taj deo gdje mi radimo specifične pripreme, što se znači kondicione specifične pripreme, hodanje noću na tim terenima po snegu i vežbanje korišćenja, znači opreme koju mi koristimo u nekim tim planinama. I ta specifična priprema je veoma bitna
neko ide i u solitere sa rančevima, hoda. Stvarno? Pa da, uđe u kabinete planinare sa rančevima, velikim šeta gore, dole 10 puta do 10. sprata i nazad. Znači da se priprema za neku ekspediciju. Vidjela sam na snimcima da ima dosta žena. Ima dosta žena, da. Dosta žena ima. Pola-pola je, recimo, populacija u tim sportovima. Dobro, neko bi pomislio o žene i planinarenje, pa to nema veze jedno sa drugim, ali... Pa mogu da vam kažem, žene su veoma dobri planinari. Da. Koja osobina treba da posjeduje jedna žena da bi bila dobar planinar? Smirenost. Smirenost je odlika svih planinara. Jednostavno, to je najbitnija stvar. Jer kada je čovjek smiren, ovaj sport zahtjeva dugotrajnu aktivnost. Nije kao fudbal da traje 90 minuta, nego traje ceo dan, 2 dana, 5 dana i tako dalje. Mi sad se pripremamo za jednu ekspediciju, idemo na Kilimandžaro. Za to ozbiljnije planinare, jači planinare, to je više neka rekreativna tura, a za početnike opet je zahtjevna ili visoka visina, pa moraju da se pripreme. Jednostavno, određene pripreme moraju da prođu. 23. idete, ako se ne varam. Jeste, jeste. Dobro, pričat ćemo i nešto kasnije o tome, ali ono što uglavnom sve zanima jesu te neke opasnosti koje nosi planinarenje sa sobom. Koje su realne opasnosti, a koje su one opasnosti za koje se priča da ih ima, zapravo ih nema? Pa ovako, postoje objektivne i subjektivne opasnosti. To je klasična podela, ali ono što su opasnosti, mi ih obično predvidimo. Međutim, evo sad, prošle godine na Mont Blancu, odnosno, da, već je prošle godina, bilo je dosta za mene vidljivih opasnosti. Jednostavno, mi vodiči tačno znamo šta je opasnost u planini, dok neiskusni ne vide. Tako da, recimo, bili smo u tom kampu gde sam ostavio flašicu vode, spavali smo u šatoru, ostaviš flašicu vode napolju da vidiš kolika je temperatura. I ukoliko se, recimo, voda može da se pije, nije zaleđena uopšte, znači to nije dobro vreme, jer je previše toplo, sneg se topi i jednostavno pojavljaju se velike pukotine gore, ledničke pukotine, topi se sneg, odron kamenja je povećan. Tako da je prošle godine 21 čovjek poginuo na Mont Blancu, ne samo od tih, nego vratno zbog nekih subjektivnih opasnosti, precenjivanja sebe i tako dalje. Ali, tako da su to iskustva, znači mora da se znaju šta su opasnosti. Opasnosti ako nemaš dobru opremu. Da, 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 to nam je jasno. A jel postoji nešto što se svodi, što možemo da svedemo pod predrasudu? Nema medveda, nema vukoda. E pa to pitam. Verovatno mnogi misle sad tamo u planinama izaći će neke životinje i toga nema. Pa nema, nema. Životinje beže od ljudi uglavnom. I od ljudi, jel? Pa da. Dobro, nekako, evo kada pričamo o vašem radu, vi ste mi malo čas pomenuli, ja nisam plaćao, ja sam bio vodič i dalje sam vodič. Koliko je važna ta uloga vodiča, koliko je njegova motivacija zapravo, odnosno sposobnost da motiviše druge, bitna? Pa, uloga vodiča je veoma bitna, prvenstveno motivacija, svi slepo te prate. Znači, ti si tu glavni vođa i ukoliko bilo ko vidi da vi ste karakterno slabi, da nemate jačinu da se predomišljate, da jednostavno ne znate u jednom trenutku šta radite ili jednostavno ste nesigurni u sebe, to ljudi vide. I ukoliko to vide, jednostavno, onda to je problem, neće da te slede. Ako si ti dobar vodič, ako ti si jak i smiren, znaš šta radiš, ljudi jednostavno vide svog lidera i oni te prati, jednostavno polako se isfiltrira grupa koja prati određenog vodiča i oni jednostavno putuju na takve avanture. Te su avanture lepe, tu mnogo lepih doživljaja ima i tako dalje, tako da je to sve u principu jedno veliko druženje. To je što je interesantno i lepo. Kako je bilo u Gruziji? U Gruziji? U Gruziji je interesantna zemlja. Nismo popili ove godine taj vrh, bili imali smo veoma loše vreme, pa smo sa nekih 4.500 metara morali da se spustimo nazad. Međutim, Gruzija je baš onako lepa zemlja. Iznenađujuće lepa i ima lepu crkvicu u jednom predelu. Fenomenalno izgleda. Tako da, kogod može da ode, može da prošli tamo da vidi kakva je to zemlja. Baš je lepa zemlja, da. Mi smo išli ove godine baš pravu avanturu, tešku avanturu. Išli smo sa autobusom 3.500 km u jednom pravcu i nazad. 3.500 km. Znači, prešli smo oko 7.000 km i onda, znate, na tom putu od 7.000 km svašta ima. Dobro, pomenuli ste da vi volite da
neki u stvari plaćaju da bi se mučili. Sve to, ovo je još jedan dokaz. Da, jeste mučenje. Jednom prilikom pre jedno 7 godina. Koliko je to sati u autobusu? Pa, nije, tu nema sati, tu su dani. Dani, da. Tri dana. Tri dana. Putovanja, da. Svaka čast, zaista. Htjeli ste nešto kažete pa sam vas prekinula? Da. Pa da, koliko je to, ljudi se naviknu jednostavno na autobus, posle kad se vratimo neće da izađe iz autobusa. Ima i toga. Kući, kupi sebi autobus da ima kući, znaš. Toliko da se vozi na posao. Pa da, jednostavno se navikneš. Nedostaje mu. Nekako, planinarenje i strah je vrlo nešto što je povezano. Sada, kako se ljudi ponašaju u strahu, da tako kažemo? Kako se uopšte savladava ta neka doza straha i da li je uopšte normalno da ona postoji? Evo, mene zanima, vi pre nego što krenete da osvojite neki vrh, imate li u glavi da možda postoji šansa da će se desiti nešto nepredviđeno i da se više nećete vratiti? Sad moram to tako da vas pitam. Pa, to svaki čovjek ima u glavi, jednostavno zna koje su opasnosti i jednostavno jedna doza rizika je uvijek tu prisutna. Samo je pitanje koliko se naviklo na taj rizik. Dobro. Znači, jednostavno rizik postoji, a ti, da rekao sam malo pre, elementarni strahovi koji se savlađuju na malim nekim planinama, kad se prvi put čovjek susretne sa nekom liticom i pogleda onako dubinom prostor ispod sebe, on jednostavno se prepadne ili pobegne odatle ili se ukoči i tako dalje. Tako da, obično imamo testove pre nekih tih viših planina, ko je šta prošao, koliko ima iskustva i tako dalje. Najviše to su, znači, početnici koji, kažem, iz malih planina krenu u visoke planine, pa onda precenjuju sebe, puni su sebe i onda kad dođu do neke situacija, bore sami sa sobom. Tu dolazi do izražaja karakter, koliko čovjek jednostavno može da taj strah sabije. Samo lud čovjek nema strah. Hrabrost je savlađivanje straha, odnosno jednostavno koliko možete da zabijete taj strah, da ga smanjite i tako da bi jednostavno funkcionisali u normalnim uslovima. Šta ćemo sa izjavom, ko sme, taj može, ko ne zna za strah, taj ide napred? Pa dobro, to u ovom, u našem sportu to je pogubno. Pogubno, jel da? Da. Nećemo, onda ostavit ćemo je po strani. Dobra da, izreka, ali ne važi za planinare. Planina to baš ne trpi. Dobro. Možemo da kažem nešto o Svetoj Gori. Jel ste bili tamo, ako se ne varam, preko 30 puta? Tako je. Kojim povodom i kakve iskustva nosite odande? Zaista ima interesantnih priča. Pa, na Svetoj Gori boravim već jedno 10 godina i vodimo tako hiking ture, da kažemo, i pešačenje od manastira do manastira. Sveta Gora je veoma interesantna i ima lepe predele. Bili smo na, prvo moje iskustvo je, išli smo na preobraženje tamo u avgustu mesecu, na uspon Atos, to je tradicionalni uspon Atos, svaki godine se vrši, pa bude preko jedno 500-600 ljudi, tako dalje. Veoma interesantno, samo što je u avgustu veoma toplo, previše toplo, mnogo vode treba i tako dalje. Međutim, ispod Atosa se nalaze pustinski monasi, veoma interesantni, koji žive sami u tim nekim pećinama, improvizovanim skloništima i to je ono što svaki čovjek kada se susretne sa tim, jednostavno ili plače, ili se preobrati, ili počne da veruje u neke druge stvari. Ta ljubav tih monaha preobrati svakog čovjeka. I zato je to putovanje na Atos onako interesantno, pogotovo kada se susretne sa tim nekim ljudima koji su, imaju bezuslovnu ljubav. To ne srećete svuda ovako. Dobar, da pretpostavljam da oni koji idu na Svetu Goru otprilike i očekuju tako nešto. Da svi oni koji se odlučuju za taj vid putovanja na neki način su spremni da se susretnu upravo sa takvim stvarima. To i jeste. Svi ljudi traže tu ljubav tamo na Svetoj Gori. Međutim, Sveta Gora je sada postala više turistička. Dosta ljudi ide turistički, monasi imaju svoje tihovanja i ne mogu da se svima posvete. Jednostavno, oni imaju svoj raspored u manastiru i tako ljudi koji dođu, žele da porazgovaraju s nekim duhovnikom i tako dalje, oni jednostavno nemaju vremena, monasi nemaju vremena da se posvete svakom od ljudi koji dođu u manastir. Pa možda ljudi nekad se vrati razočarani, ali obično svako ko dođe na Hilandar ili Svetu Goru prođe, on nosi taj mir Svete Gore. Ali na Atosu, kod tih monaha koji samostalno žive, oni jednostavno mogu da se posvete nama, koliko nas bude, 5-6, i to onda bude lepa interakcija, razmjena nekih duhovnih tema i veoma lepo. Imate, možda će me neko zameriti na ovom poređenju, ali ja mislim da
ipak možemo s razlogom da poredimo upravo te monahe i vas. Postoje neke zajedničke karakteristike, negde gde se... Asketizam, da. Asketizam je u planinarstvu, asketizam je u pustinjskom monaštvu. Planinar je asketa, jednostavno odlazi u te u planine hodajući sam, kada je jednostavno visoka planina, čovjek ne može ni da priča, nego non stop nešto sam sa sobom priča, meditira, da kažem da to neka varijanta meditacije, hodanje kroz noć ili kroz sneg, samo čujete otkucaj srca i vetar i veoma je lepo. Čovjek tada priča sam sa sobom, jednostavno. Dobro, rekli ste da je smirenost možda jedna, da je smirenost najvažnija, ona upravo proizilazi iz razgovora, kada pričate, kada podelite nešto i sami sa sobom. Da li je preporučljivo nervozan ići u neku... Sad prosto ne možete vi da utičete na psihičko stanje svih u grupi, zar ne? Pa ima nervoznih, naravno. Ima nervoznih, svi planinari smireni. Čak doktori preporučuju raznim ljudima da idu u planinu da se smire. Tako da smo mi ovde... Sad će pola Srbije da upiše. Tako da smo mi ovde i psiholozi i doktori i tako dalje. Dosta ljudi ima sa problemima životnim, razvedenih ljudi, sa raznim problemima. Jednostavno da nalaze tu smirenje kroz to društvo, boravak u prirodi smiruje i tako dalje. Znači ima dosta ljudi, traže spas, traže ukrepljenje u tom nekom sportu. Jednostavno, to je sport koji leči ljude. Da, pretpostavljam da su i ta neka druženja, ukoliko imate vremena, da čini se da ste, kada kampujete, onako svako negde u tom nekom svom prostoru, ali pretpostavljam da se nađe vremena i za neko kvalitetno druženje, naročito kada idete u neke druge zemlje i upoznajete druge narode. Tako, uvek ima druženja i uvek ima, nakon silaska sa planine, tad se lepo družimo, koliko je još bilo uspešno, onda još lepše i tako dalje. Obilazimo razne gradove, destinacije. Veoma je lepo. Jel pravite vi neke obuke i kurseve u cilju priprema za te avanture? Rekli ste da je to jako važno. Tako je. To je veoma važno baš za one ljude koji žele nešto više. Sa izleta u planinu, sa planine u visoku planinu. Postoje svi uglavnom klubovi, planinarski klubovi organizuju neku vrstu obuke, pripreme za svoje članove. Tako i mi organizujemo, mi smo recimo pravili već 2-3 godine kurse za zimsku avanturu u planini, što znači pravimo neke osnove planinarstva, osnove boravka zimi u planini, kako se sačuvati, kako preduprediti neke stvari i jednostavno načine kretanja u tim uslovima i to organizujemo jednogodišnje. I imamo predavanje i odlazimo na terene. Praksa i teorija. Tako je, tako je. Je li to skup sport? Pa to je jedan od najskupih sportova. Mislim da je tenis prvi, pa onda... Pa onda planinarstvo, da. Tako bi trebalo da bude. Dobro, zato što nekako kada govorimo o sportu, nažalost, taj finansijski moment i odlučuje, kao ne samo u sportu, u svim sferama života, pa između ostalog odlučuje i o tome kojim ćete se sportom baviti. Da, simško, kad sam rekao skup, planinarstvo je i jeftin i skup sport. U kom smislu jeftin i u kom skup? Jeftin je u tom zato što je avala blizu, zato što su te neke planine... da kažemo, dostupne, u letnjim uslovima mogu da se ide sa običnom opremom i tako dalje, da to nije toliko finansijski zahtevno. Međutim, rekao sam da je skup, svaka planina preko 2000 metara, ozbiljna planina zahteva, kažem, ozbiljnu opremu i ozbiljnu pripremu i sve to košta, naravno. Ako hoćete idete na Kilimanđaro, to košta. Naravno. Ako hoćete idete bilo gde drugo, morate platite putovanje i tako da bi se bavili s tim sportom. A ako ostajete u našoj lepoj Srbiji, onako to bude nekako amaterski, gde je najbolje planinariti? Pa evo, sad je bio zimski uspon, tradicionalni zimski uspon na Rtanje. Rtanje je veoma lepa planina, blizu 207 km odavde, 1500 metara visine i ona je, nama služi za trening. Mi smo sad pre jedno mesec dana išli dva puta da smo penjali planinu. Znači, radili smo specifični trening, eto, za Kilimanžaro. Krenuli smo noću, celu noć smo penjali. Spustili se pa onda još i celo jutro. Opet iz početka. I tako dalje. Onako to možda malo zvuči dosadno, ali dobro je psihički taj trening kad se ujutro prispava ljudima da znaju da se izbore sami sa sobom. Da, svakako je interesantnije ići na vrh Rtnja i nazad nego do 64. sprata i nazad. Kao što ste pominjali u soliterima da možemo sresti planinare. Pa ima toga. Ko nema vremena da izdvoji jedan dan do Rtnja, on soliter ide gore-dole. Pa dobro, i može i to da bude interesantno. Šta je to kuloar smrti na Mont Blanc?
E da, to tako zvuči ovako, kuloar smrti zvuči veoma... Jezivo. Jezivo, kad neko čuje i kaže idete na Mont Blanc, ali tamo je kuloar smrti. To je, da kažemo, jedan deo na Mont Blancu gde stvarno je rizično i mora da se taj deo prelazi u određeno vreme kada je zaleđeno, odnosno kada je povećan minus na ranim jutarnjim satima, kada je stegnut sneg, da kamenje koje ide kroz taj kuloar, to je jedan deo širine 60 metara koje mora da se pređe i tu je problematično. Bukvalno ste na ruski rulet je. Nikad ne znate kada će neka stena od ozgo da poleti i da vas jednostavno pogodi. To su neke stvari na koje vi ne možete da utičete. Tako je, mi možemo da utičemo i imamo pravilo kako prelazimo. Prelazimo u doba dana kada je, znači, obično ja radim jutarnjim satima, kada nije toliko toplo da bi se sneg topio, da bi bacio te stene od ozgo. I imamo pravilo, jedan po jedan prelazimo. Ja stojim, gledam gore, ako ima neka stena, kažem kreni, stani i tako dalje. Jednostavno na komande čovjek ide. Jer on ne može da ide gleda gore, ajde ide pravo. Jednostavno sluša moje komande i on prelazi taj deo. Tako da svaki godine taj kuloar je živ. Jedne godine ide reka kroz njega, potok, neki suv, nekad je pun snega. Tako da se svaki put mora naći prelaz kuda se prelazi. Najbezbedniji deo i tako dalje. Tako da, realna je opasnost od tog dela. Međutim, ove godine kad smo bili, dvoje ljudi je poginulo ispred nas, malo desno od tog kuloara smrti, što znači nestandardnom delu. Tako da je generalno taj deo i okolo rizičan. Ali ipak, ono što vas mami je nekako mnogo jače od tog straha koji je potpuno realan i opravdan. Pa tako je, tako je, tako je. Jednostavno, to je ta borba sa planinom. Da. Koji su vam negdje dalje planovi za 2018. godinu? Mi smo rekli da 23. da putujete. Da, mi imamo planove da putujemo sad na Kilimanjaro, to su sve pripremili, ide nas 15. Dobra ekipa, svi su se uglavnom odradili pripreme, pripremili se i samo čekamo da krenemo. A za ovu godinu imamo još jedan vrh, Lenjinov vrh. To je negde u avgustu mesecu, 7134 metara, Kirgistan. To smo već bili, jedan od mojih vodiča je već i to popeo. Planiramo Ararat ponovo Gruziju, planiramo Damavand Iran, da idemo, međutim gledamo kakva je situacija u Iranu, nešto se malo tamo vidim, nije baš sjajno, ali možda će u septembru da bude ok. Tako imamo Maroko, Visoki Atlas, to smo isto ove godine bili, tako da imamo dosta tih putovanja, ekspedicija, mali, a da kažem ove male akcije koje su po dva dana, vikend, varijante, to imamo uvek. Uvek. A na šta ste do sada u vašem dosadašnjem radu najponosniji? Postoji li neki trenutak kog se uvek onako sećate, naježite se, što bi se narodski reklo, i kažete, e vidiš Davide, ovde si uradio pravu stvar, načinio pravi korak i to je to? Pa, kako da vam kažem, Kako da vam kažem, stalno se osjećam ponosno. Ne. Bilo je u jednom trenutku, davno, pre jedno 7-8 godina, bili su u tom famoznom kanjonu Nevidio. Dobro. Čuli ste, možda je bilo tu uvek problema, svaki godin budu u tom kanjonu Nevidio probleme. I mi smo jedne godine bili 11,5 sati u tom kanjonu, ušli smo u maju mesecu, hteli smo da ga prođemo i mi smo ga prošli bez problema, nego su za nama ušli još nekih, ne znam ko ih je pozvao, neki su ljudi ušli, mi smo njih spašavali. I mi smo njih spašavali 11 sati. Bukvalno smo ih vadili iz tog kanjona i ušli smo u jednu zamku gde smo jednostavno ušli neki lonac i gde nema više prolaza. Bilo je duboko, tako, voda. I nekako sam uspeo, ja sam bio u onom nekom neopranskom modelu. Trebao sam se popnem na jednu stenu da bih video kako dalje, šta dalje. Jednostavno u tom trenutku nikad nisam pomislio da neću da uspem. Jednostavno, ta neka psihologija je bila tako da jednostavno sam uspeo, ne znam kako sam uspeo. I dan danas ne znam kako sam uspeo da se popnem na taj deo i da nađem prolaz, da spasim ljude. E, to je u stvari neka onako moja... Tu smo stvarno bili svi u opasnosti. Da, pa zaista i jeste podvig. Stvarno. I to je jednostavno, to su neke trenutak i ne znam, nešto je
kako se to desilo. Znate šta, i meni samo kad pričate, pa ja onako kad zamislim i nije baš prijatno. Mogu da pretpostavim kako je kada se nalazite u takvoj situaciji. Jel postoje ljudi koji usled sličnih situacija, možda ne tako drastičnih ili zašto da ne upravo i takvih, koji odustanu, koji kažu meni ovo ne treba, neću više to da radim? Ima, ima. Ima, jel? Mnogo njih odustaje, da. Čim shvate da je to ipak nije hedonizam, nije to tako lepo. Mnogo njih odustane, krenu. Pa šta očekuju ti ljudi koji krenu izlet, ne razumem? Pa da, oni su za izlete, oni nisu za te neke veće, da. Oni traže izlete. Onda izviđače neka ide i to je onako, može da bude pomirljivo, zar ne? Da, to je dobro, to je. Simpatična opcija. Izviđači, ne znam da li postoji još uvek. Postoji, ja sam čula, ima takvih, da. Tako da svi oni kojima se čini ovako na slikama, ovo lepo i tamo mogu da se naprave dobre fotografije, a u planinarenje neka idu oni koji su, što sam ja ovako prema vašem izlaganju zaključila, pre svega hrabri, smireni, sportski, nastrojeni. I oni koji treba da se leče. I oni koji su se razveli. Tako je. Da prebrode. Onima kojima nije dobro, koji se loše osjećaju, dođu u planinu i odmah im je dobro. Da, rekao ja, pola Srbije će sad ovako da krene u planinarenje, ali nažalost nemamo baš toliko mnogo novca da bismo mogli sebi da obezbedimo. Ićemo na Rtanj. Pa evo, mi treniramo i na Avali, na Avali malo događana ima, jednostavno trebalo da ide više u Avalu. Ono što mi želimo i sad pokušavamo da pokrenemo jeste rad sa decom. I mi decu isto pokušavamo da ubacimo u planinu, napravimo neki lep izlaz za decu i tako dalje. Nađemo neku određenu školu, dogovorimo se s nekim profesorima, učiteljima, jednostavno ponudimo svoje programe i napravimo jednostavno neki izlet za decu. Je li teško decu animirati? Obzirom na to da nije daš im loptu, pustiš ih i kao ajte igrajte se. Dobro su deci, deci su dobro. Deci fali toga i jednostavno oni su super. Znači sva deca vole prirodu, tako da... Pogotovo kad se napravi neki kamp za decu i onda je to lepo. Ja se sećam onih ekskurzija, pa koliko je bilo teško da nas ubede da idemo na šetnju po Tari, recimo. One duge šetnje, sećate se, pretpostavljam da ste i vi imali slične situacije. Ali dobro, izgleda da su se i vremena promenile. Pa jeste, danas je sve dostupno, sve se brzo vidi, upoznaju se sa tim sportom bez problema i tako da svi to žele. Davide, ja sam na YouTube-u zaista gledala snimke na kojima ste i vi i vaše grupe, da tako kažemo, i to su zaista interesantni snimci. Pa kako ljudi da pronađu i nekako pogledaju malo bliže sve ono o čemu smo mi sada pričali? A dobro, imali smo prilike da vidimo, ali... Pa jednostavno ukucaju David's Adventure Team. Dobro. I nađu naš sajt i vide nas šta imamo i to jednostavno... Vidjet ćete u sadržaje koje mi vodimo. Ima tu, da kažem, i dobrih klubova planinarskih koje preporučujem isto i raznih nekih novih avanturističkih klubova koji se otvaraju. Tako da, naš sport je sad zastupljen u Beogradu, ima ga dosta. Na svakom ćošku možete naći nekog planinara, upoznati se s kojim vodičem ide, gde ide i jednostavno... Ima mnogo izleta danas. To je taj krug ljudi, pretpostavljam, informacije se veoma brzo šire. Veoma se brzo šire informacije i da kažem, drago mi je što mnogo ljudi sad je počelo da se bavi tim sportom. Davide, samo za kraj našeg razgovora, gde ljudi vas konkretno mogu da pronađu ukoliko žele da im baš vi budete vodič? Pa kažem, najbolje na sajtu. Na sajtu. Ima broj telefona, sve ili mail. Da, sve ima. Dobro. Mnogo vam hvala što ste ovakvu lepu priču podelili sa nama. Ovaj ponedeljak ste učinili onako vrlo interesantnim i hvala vam na tome. Ja se nadam da ćemo se videti nakon 23. da sumiramo utiske i obećajte mi neke lepe slike. Moramo da vam donesemo neke lepe snimke i tako. Neki selfie. Pa tako je, mora sad se vrha. Mora da. Hvala vam još jednom najljepše. Poštovani gledalci, mi nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Kratka pauza, pa nastavljamo dalje.